Moraš ti ga vidjeti prebaciti. Rekla sam se ovih dana i Nenad za još zbog tega. Imaš još malo do kraja, uzmi svoje pare, ja, ideš kuće. Ja joj kažem. Kurac te boli za sve ove priče. Ja možda odustaješ. Isti ti djavo, bila prva, bila peta. Ništa tebi nema razlike, ti si omiljena pa si omiljena uvijek. I bolje da budeš i peta. Nego da ovako, ne Bože. Voli je glupe koja će da bude i jebate. Ne, nego oni nju zajebavaju, udaraju je po osmanu. Samo mi krivo, Zorice, znaš šta mi krivo? Što uvek neko gori, pobedi, a ja ni u jednoj sezoni, a onda mi svi prilaze, jao što nisi pobedila, jao tolike kartice sam kupila, evo pogledi, moj otac sreo nekog ispred kasine tamo. Još u onom realityu sam bila, neki direktor banke, pojma nema, ne znaju se. I on gleda i... Tata kaže nešto, izvini, koliko ima satire mu se učinilo moj glas. Čovjek gleda moje snimke. Kaže, samo da pošaljem glas. I onda slučajno sazna da je moj otac, a on u tom momentu glasa za mene. Vidi, to tebe ne bi trebalo da preći uopšte. A znamo i zašto. Svako ima da. Svoje. Ti teraj svoje, ovo svoje. Ti lepo. Ti od honorara imaš više nego nagrad. Ideš svoj Bojte život. Kod. Preživela si, što je najbitnije, ovo dete je u dobrim uslovima. Marija isto da žena da poradi na svom zdravlju. Imaš Nenada, sve imaš kad izađeš, to si ti opreći u budućnosti. Što? I onda mi je krivo. Na ostrovu sam isto pričala, ide mi se kući. Kada je spavao po ceo kako dan. Kako ti ću, nemoj da pomišljaš, što će ti to da se brukaš? Šta ćeš znaš što to kažem? Što? Zato što Zorice, februar i marac su mi depresivni. Ja to kažem u sekundi. Da, razumeš? Da, da, da. I onda se setim pošto šta bi u kući radila. A onda s druge strane 100% ljudi 90% podnosim. Evo, na primjer, vas troje volim. Da. Razumeš, retka situacija da je meni neko drag. Tako je. A onda kad se prolepša vreme, svi sedimo napolje, ne moramo unutra da gledamo jedni druge. Depresivno, ja, da. Da, ja to kažem u momentu. To kažem isto i Nenadu. Da. I onda ispada, kad Zovi kažem, ništa, a kad Nenadu kažem, Nenada ne volim, imate vidi žinu, se da. Seta u mojim očima. Da, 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 da. Pa 100 puta nisam bila našminkana s istom Zovom, ne našminkam se s Nenadom jer ne radim ništa na silu, jednostavno ustanem u 15 do 10, nemam vremena. Ma on te voli tako kako jesi. Znam, ali onda ispada nešminkam se od tuge. Ma, ja jedino da se natrtim, ne znam šta da uradim. Pa, stižu mi pitanja. Ma boli te kurac, u ti ne znaš da odgovoriš. Nećeš ti narodu udovoljiti, aman. Narod je bogara za pune. Valjda smo to navikli. Nikada niko nikad nije bilo da svi valjamo. Uvek nam nađu mane i pljuju nas i... ili podržavaju. Šta ja da kažem? Šta su se napisali i kakvim imenima su me zvali? Pusti to, bre. Šta ne živimo mi za narod? Okej, okay, pa drži nas ovdje. Pa i meni su muljana. Ma da, bre. Pa, pa drži nas ovdje. Okej, okay, ima nekih ljudi. Ali... Jedna te vole. Život je nešto drugo. To ti je normalno, ono sinu da te vole. Bita te vole, otac, majka, muž. Pišu što hoće, neka glasaju za koga hoće ja. I ti preporučila se ti s time ne opterećuješ uopšte. Pusti bre. Ne mogu, Zorice, neka tenzija mi, neki pritisak u glavi, duša mi spava, ne mogu da zaspim. A čekaj, jel ti moraš da spavaš u sobi, ne možeš u ovaj apartman? Mogu, neću njega da stavim. A i u apartmanu isto. Dok se ne naspavaš. On me bar sluša, mama bi reka, aj s tim tvojim glupostima, pusti me da spavam. Ja kad sam ti pričala, napadala si me. Da, već i ona umora od svega, da. Znači, Marija ti bilo. Ajde, bre, prekini. Ne, ali vidi, Marija i ja se pođapamo za stolom. I odemo u kuštonu i kuda ništa je bilo, pa pričamo na ovom. Kaže ovako, kaže ona, šta je ovo za djece? Kaže, mama, ženo, šta je? Ali ja sam joj govorila da ne ulazi u ovo. Pa ne može, ona je takav tip koji ja je. Mene ubija, ne mogu da sedim kući. Ja venem. I tonem kad sedim kući. Da, hoću da se radim, da se borim, da idem napred. Ali ovo, da li kafana, da li... Znaš, jednostavno ne mogu. Moraš da radiš nešto kao i je. A onda ovi ovde slepci, propala pevačica, nema ništa, mora da dođemo. Moramo i kurac. Kad bi znali, bilo bi ih sramota što izgovaraju. Dovoljno imaš. Pa evo i mi će isto. Čovjek ima... Ma bubeže, bre, budalaštine. Pa da. Ajde. Nego imaš neko poštovanje. A drugo... Ipak, navikla si, ne možeš. Tu uđe u krv. Ovo čudo, ovaj reality uđe u krv. Da, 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 uđe u krv.
inficira. Pogledaj,